go short one. Yeah, short one. I got you, that's the best. Ja sam te rapat! Ba, nakolik. Lojka. Palim, flasham bananu, može def. Može, ima, kip. Zvuk. Da, bilo je iskreno, meni je bilo vrhunski što smo opet radili kast. Palo sam ga Dinčevo opet. Mene je Dinčevo za 11. U ripu to je, i dalje bolje. Ovdje je otak kuće, ja. Pao taj. Aj šok? Ja na liniji ovdje. Ja mislim da su ovaj kurčio, brate, zato što su trojica B. Panca. Da, da, 3 B. Panca. Pit short, short. Ili backside. Ide flash u side, ide flash u side, pazi. Ide flash u side, bum. Evo. Tam, sajt, to je to. 2 na 2, 2 su B. Phantom default. Odo ja u grave. Jelan. Jelan leđa. Ispalo mi je crtrala, ne mogu da čučim. Misliš kratko? Da, da. Ja sam stepovo, znaju za mene. Ne mogu da čučim, brate. Duže. Drugo lik. Drugo posljednje. Kako me ubio iza zida sam bio. Bravo. Ma, brate, jebem ti crtarla prohlad za vas. Treba pauza. Ne, ne. Našao ga. Ispadne mi dugme, brate, zato što sam slomio držače za crtarla. I onda mi ispadne dugme. Ma, što je fora, nikad u životu udario u to staturu nisam. Nego se samo sjebalo samo ceo. Dobar kvalitet Logitech, nice job. E, ja sam uzal ovo sam. Mada boga mi kad si gra nus, može da padne. Vidi ovo, ono već. Super like. Sve sam kratko vidio jednom. Ja sam. Hajde da se aktiviramo mid, uzmi Marko C, vrati se sa žanama. Uži, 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 uži. Ajmo sa dužeg, ajmo sa dužeg. Fali mi short, jel, ne priđe. Ne, koliko ja tebi lazo, verujem, brad. Kao, brate, znamo se. Nisam se ni ukrenuo, bre, znaš? Probao nisam da se okrene, bre. Oba, oba. Ramp, ja? Da, da. Sad, brate, još da me Zeusa. Haha, bio veo. A, nije, pa, uvijek kad sam krivo Zeusom skočio na mene, uvijek. Aj, možemo kuću pop, da. Znaš da mi ispada S, brate, moram da... Da li ako uzmem lepak i zalepim ga, da li će to onda stoji, što mislite? Aaaa, hoće biti još kastav ove godine, je plan da vrati CS-om. Da, da, 2025. će biti dosta turnira. A ove godine major ćemo da radimo ovaj posljednji. Ne dva molitora. Uzimaju B. Nama će što preođe. Short, short. Četri kuća. Možete da priđete smoke, ali su mi mid, mogu da vam dam flash. Da, da, da. Ajde, odajmo flash, odešao. Bum. Pušali su Bever, vada. Pa, kuća. Još jedan mi je ovdje. Pa, pušali su B, hoću da ovarimo zajedno pozadije. Aj. Pikujem. Mogu je da priđe second mid. Pikujem rampu dole. Hoćeš da tražimo dugo možda? Pa možemo. Dugo, dugo, levo. Morec. A
sam ti. Ovo igrično, brate, ovako kad ljudi trče, brate, prevlači i pogodete u glavu, znači... Da li ste razmišljali o tome da prodate svoje skinove, a da to nije preko Steama? Ukoliko jeste, imam pravo rešenje za vas. Sell Your Skins je najbolji sajt ukoliko želite da prodate svoje skinove. Imaju dosta načina za isplate, kao što vidite i ovde, PayPal, banka, Skrill, Visa, Crypto, sve što vam treba. Ulazite na sajt prosto i jednostavno, sign in with Steam. Kada uđete na sajt, dobit ćete cene za svoje skinove koje možete da prodate instant. Veoma dobra strana ovog sajta je da što više prodajete skinova, to imate više bonusa. Takođe, uz pomoću linka u opisu ili ovde bonus kod ukucate Rema i klejmujete, dobijate još 5% bonusa. Sve to brzo i jednostavno. Kliknite na link u opis ovog klipa, meni poprilično znači. Prodajte svoje skinove ukoliko želite, a mi da se vratimo na video. Jebi ga. Morali smo na taj, kako se zove. Kad je dao smoke ili da krenemo ili da stanemo. Ma nekad je dao smoke, trebali ste da se vrati. Fortuna je u sklopu sport kluba. Da. Na liniji je vik. Duže li. Hajde da retakujemo bananu. Imam flash. Close, drva. Imam flash. Paliću ja drva. Palite liniju, a flash ili ne znam. Možete. Ne, palim karu. Daj nam flasheve. Odšao flash. Odšao shank. Mislim da je rotirao belik. Ajde, daćemo dva smoka. I onda ćemo da damo, daj smok CT, daću ja ruins. I onda ćemo, brate, da damo opet još. Može mi da vas puša leđa, ja sam samo bolja. CT, ja? Da smo. Da ćemo... Smoko je ups. Da, dođe lažo, trebalo što nam sa smokom. CT lik. Počne CT, da li pause boost ili smo sprobali da se boost? Aj na fade, brate, dajte samo smoku CT i da mu utrčimo, brate, u sajt. Trčim. Pazi boost. Ruins, awesome. Ruins. Hvala. U mraku. Problema se. Kako god da okreneš... In big problem. Uff! Bravo. Uff! Može opet isto, brate, da se radi. Ja bi išao sad mid da lurkam, pošto ovaj lik... Samo rotira sad, brate. Odmah je rotirao još u početku, kad ste krenuli u bananu da ulazi. Kupit ću dva flasha. Ja vam smoke idem, ja sam second mid-a. Ja ću vam pusa. Mogu ja da uđem u bananu. Ajde. Daj ovaj se slušaj. Imam jedan samac na ovaj. Da. Mid pika. Bacite flash. Bels. Kako nisam, brate, sa... What? Dugo, još dugo, još ja. Pika. Dva dugo. Ovako me... Prcka, vrat, ne mogu ništa, pet ne ide banana, vrat. Ajde. Možemo, ali likovi igraju pasivno, čeka... Bace, slušaj, bace prvi molotov i onda čekaju,
Aj kad krenu da bacim... Ajde na liniju, čak ih ja, brate, šta na liniju i čao. Ne, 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 ajde, aj sa čekih da daju taj moli i onda da damo u centar bombe. Daju prvi molotov, onda čekaju pa bace drugi, brate. Tako bace drugi, možemo da im odbijemo nade-ove tamo, brate, u... Ajde, go. Još jedan blizu, blizu, blizu desno. Blizu desno. Ali ide lik u send kad pale? Pa, verovatno da. Ja ne pritrčao sada na zid, brati, i preskakao je od... Dobro, zato što nije imao moli na broke. Treba da ih maltretiramo na to banano. Miš da loše zauzimaju, ne daju dubok malo to uopšte. Daju, brate, ti slušaš šta pričam ja. Kad su dali, brate? A daju na pola banane, daju ovaj dubok na drva, brate. A to je drugi molotov, koji je drugi molotov da daju? I dubni, brate, što hvata i drva i kerč, taj ne daju uopšte, brate. Bar do sad nisu dao. Pa daju kad vide da je lik u banani. Ma davali su, bre, svaku rundu, bre, pusti ga, ne znaš šta priča. Slušaj, imam spawn za midi, daj sačekajte da pecam ovog lika midi, onda možemo da uzlaganimo da odemo pivu. Pa je? Ajde, idem da pecam kuću, da odem samo i to je to. Da se vratiš. Bezi. Ajmo onda da se aktiviramo, brate, a? Zapalio kuću. Nije blizu kuće, ali zapalio iz vlaka. Kaže ti, brate. Jel' li tekamo banane? Kuće, puše, ja. Kuće. Možemo na fade dobimo ovdje, kao u banane, brate. Priše, ali. Dobro je bio. Da ću ja duboko, to je desno. Na kar. Znam to to. Tam je tu. Hvala tu do kare da vratite ovu. Dete. Fajt. Izbitali smo smogu, brate, vam. Možeš da patiš nešto, možda long smoke ili nešto, ako možeš. He, vlasno, da. Ja planem da uđemo ovde, brate. Ajde, dobro, dobro. Neću prvom sačekam ovde, brate. Nisam će puši. Daću neke bombe vam. Paci. Dugo mi je lik. Idem ti KB, idem ti KB. Dvojica su ovamo. Holy. A, pol. Napreduj. Jesi ja nije beta, ovo. Pokušam, da. Sada ti bi trebalo da je. Ovo je kill dark, a? Širim s tom. Širim dark. Dvojka. Ovo ti je banana stopa. Kako mu ubije, brate. Marko, nemoj da tražiš na, brate. Ti si sam tamo. Samo drži, brate, sad čekaj. Imamo 5-4, nema potrebe, brate. Padneš ti cijela ta strana mape, brate, ne znamo više šta se dešava. Koje prijave da je pošlo u kuću, lord. Ja sam njima prijavio kad su tebe ubili. Mislim, ako ćeš kuću dolaviš opet, ajde, idem i ja, brat, sad. Hvala, to su dva. Že, smokamo kare, ima? Da, smokat ću. Hvala, daj, odmah, damo tu buke, ne ide. Molio li, možda. Da, ne ide. Lijepo im se mogao, znaš. Trebat će mi flash na bananu kad ti kolim. Čekaj sekund. Idem sad, sad sam spravan. Daj, daj. Ide. Možeš. Bum. Poveravam blizu kuću. E, trebamo li kar? Bio na liniji još uvijek je. Kripim kuću se. Moli za liniju ili je sad. Ništa kuće zvukaj. Ne, ne, povukli se. Piko je na, čuo te kako te. Nije mogo, brad. Pa zvuči, da, dostanite. To je skočiću samo. Dugo kalaš.
Ostavili su ovog samog na B, bre. Možda razmo imamo smoke na banani da ga ubijemo, bre. Piko je mi dvojki. Hvala. Još jedan mid. Jedan na... Pit ili kuće igrača? Kažem ga pit. Imam moli za pit. A dobro! Ja mi vratim pušu. Ajde kaži. Ajde kaži, kaži slovo. Mislio sam da radimo second mid mid. Ajde, ajde, kad smoke kada puka, to sam i ja to. Oni daju odmah smoke kada puka. To sam ne idu, ajde, na mid. Sad ćete second mid, daću vam ja flash odmah, brate. Da li mali tamo na B da misle da uzimamo... Koji odnos, voila! Ma ne, za neko še na streamu. Moli mid, pazi, mogu da se spuste. Vozi. I short. Otišao flash. Bum. Otišao još jedan flash. Dugo. Duže. U boilere se gubio? Da. Ne. Dugo. Jedan short možda, čekaj flash na play. Dugo je dalje, pikuje. Mora biti kratko. Nismo mogli kad te video, brat. Teško. Šta, dozvijemo ove tri. Mislili su da smo rašovali B, brate, dali su 2 na 1. Ja ću još jedan, brate. Imam prezor. Idem da zapadim ovakvu tavcu. Mid close, bio smoke, close smoke. Imam pit. Pazite, može kola da vas pikuje. Panim kola sa... Možemo da uđe u boiler, tebi da lejde do nas. Jan je pit, brate. Ili ima flash B, vero. Pa će boost ovdje. Da, da. Ale ne, tady jsme kale mid. Pa da se vrátíme na B. Nemají nic na B od bomby, brat. Imají smoke samo. Forty pit. Můžeme dát mu CT, jako jste. Já jsem smoke sad. Já bych dojel u smoke sad. A ne, on flash. Pusho, ty, pusho kuchu. Ale já myslím, že on samo dá za co jsi přišel. Dlouho já. Možda prođe s izu, da. AWP dugo. Jedan rotira na B. Ono B. Rotira na B, jedan site. Jedan CT. Imamo lazu, daću bombu. Daj lomi ovo, brate, i da okrenemo. CT čisti od B. Dvojka, vi pa... Dvojka! 93 u 4, brate. Mislim da ih treba više kontestamo mid, brate, ako je moguće. Da igra još neko mid. Treba da se supportamo mid, ali idemo na random, brate. Ne znam, brate, bukvalno svaku rundu vam javite se negdje, onda vas likovi samo ispušuju tu gde se vi javite, samo ih držite, brate. Ne znam gde se pomeramo po mapi. Da, pomeramo na B, na B ovi ne pušaju. Piku je midlik. Ne vidim ga, brate, molim. Dobro da banalo. Pao što? Ne mogu izađen, smokam se. Pao još jedan. Čekam vas. Ne čujem dužeg lika. Možda ti je kraći. Ja sam ubio kratko i... Da, da. Prišao B. Pao jedan. Vinkovan drugi. Krije se u banani. To je dobro. Vinkovan Galilom ima 10 kp. Nemamo kuću. Nemamo kuću. Sad ću ja dozim iz pit. Imam. Ja imam kuću. Da, zadržaj ti širinje kratko samo.
Ugo, cross fight, sajt ušao. Default punch, jel? Da. Posljednji 10 HP-a. Vrlo crash, igram ja na plan, brate, crash. Prišao ti je short skroz. Uči sniper, ovo već. 99 sekundi. Baš neko ovo, a? Daj meni igrati to. Evo jedna. Može drop mati. Evo jedna. Ajde. Uzmemo i ovo. Znaš sad ne boost možda? A? Znaš sad ne boost možda? A, da. Prvi mid, ja. Ajde. Basta malo. Pao, jedan B. Napravo, mora još... Pazi. Ovo je lip, ovo je lik ili pitch da igra. Kako je šu ili igra šta će se desi, može? Pušovat će boiler ili... Samo držite, brat, imamo 5 na 3, samo držite. Spalio kuću. Dajam dugo. Iš jedan boiler. Oba, dva tamo. Hoćemo... Možda se spusti kuću. Možda ja ti se... Dugo ima. Prošao, i prošao sa shorta, uđi tu smoke i dođi sa short. Stavno smo. Malo smo delayed, ali smo to. Dođite, prazana. Ode, jesu duže, jel? Da. Duže će kuća, nešto će vam kuća. Neću još plan. Ne, nije, to je ta iz kuće što je izašao iz boilera. Dobro. Ameri smo duže, loš smo duže. Sada mi kad fejda mogu ja da ga resmo kao. Oba, jedan nema fejda. Dva lista. Gdje su fejda? Lugo oba, rako. Htio sam to reći. Pako, brat! Svi mi ga ja pucam, brate. Bra. Bio kokera, a? Bra. Razbučio smog, ba. Bra, oči. Goć šta? Mi idemo 3B prvo, brate. Ajde. Nek preskoči neko samo tamo, idite dvojica mid. Mogu da sam dva flash i def za B. Ma jok, panciri svi. Nek preskoči neko da vidim. Raptor, preskoči ti. Da. Stani B da preskačemo ili mid? Ne bre, onda preskoči mid. Ajde. A mi u vamo možemo stavimo ruins CT, Marko se vidjet ću trojku. Ajde. Ima B, rush B, dođite odmah rotacija, odmah rotacija. Idi Marko u ruins. Ide, znači. Evo, baš ja. Pušni side. Da, ja. Pike me. Drži ti Marko levo. Šan. Jel levo? Šan, brak. A. Jedan opo. Bra. Da, sam u 70. Jep, ti full. Može neko ne ide mi da. Aj pali mid more. Evo ti smoke laki. Evo mi flash, nema te flash na bilo. Ćao šeparo! Uzmi ako ješ. Uzmi brate. Uzmi si. Uzmi si pucki. Ostaće ja duže sam. Daj mi ja moli onaj dubog da se spustimo. Ajde. Dobro, došli s ovom. Iraću ja kuću, daj. Palim drva ja. Niko ne reši. Nemo u B. Spokam te. Palim ja kuću, brad. E, rampa. Možda se flashaju, pazi. A, čekaj. Jedan u rovu. Da, Meksiko. Resmokujem ja rampu. Meksi, pao, još jedan levo, nema. Pa, Meksi jedan. Pa, če. Meksiko. Nice. Uznisi sebi.
Gdje naći ljude za stat? Pa mogu ja da idem, ajde. Pa najbolje po hubovima nekim našim, brate. Mi planiramo da napravimo hub, ja, Ljuba. I to, pravimo da napravimo hub gdje će ljudi moći da igraju svi zajedno. Pa da, može Ramana da flashe. Dobro, šta, ajte, pušujete, ostavite mi onda flash. Znači zapalit ću drva. Da, zapalit ću ja duboko za rampu. Otišao flash. Otišao još jedan. Ajmo pit. Dođi pit, rampu. Dobro, očeš, moka midi i dolazi. No se ne ide. Puše, jedan. Pao jedan. Maš mogu da daš duboko? Imam, sekund. Otišao. Pazite aktivaciju na up, znaju da smo 3B. Pa, kuće. Jel mogo mid dugo? Da, da. Dođi, pusti be, da, pusti be, dođi da očistimo. Ajde, imam PD, brad. Pikon kon za 2 sekunde. Ne vidim kraće? Pikon sad kon, ne vidim kon. Ne da, duže bi trebalo. Mislim da senku, nisi siguran. Ništa ne vidim duže. Ništa nema drugo. Ajde, pušemo mid, a? Ajde, ajde. Ja sam u fade-u, ček malo, meni prolazi smoke. Dobro, dobro, ti igri tamo, mi ćemo pušati. Pisite, pikuj. Čekaj. Ništa ne vidim. Ajde, idemo banalno. Da, da. Pusti B, jebi, izgubili smo B sad. Mid. Kuća. Idemo, moli. Ja no, bazi. Da imao bombu, brat. Da, da, da imao bombu, ljudi. Da, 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 da. Ovo je bombu, imam kjerom idu nekako. Smokovo sam mu, brate, imam bananu ja. Bravo. Bravo. Pat get dope, that's... Aj, baci Lucky. Jo. Koji ima više, ne znam. Mogu zapaliti dvuku ako hoćete. Ja mogu da mu ne... Hoćete da samo ne idem, a? Pa je, daj nam ti smoke, ljube. Evo ti smo. Ne, ne, za mid. Aha. Trebalo bi da je sa ovom spawna. Ne znam da li sa ovom. Remo, hoćeš ove mađare radimo? Da, da. Ovo je došao smo. Da, nije sa spawna. Gasi, gdje ste? Gdje, da. Još ja? Ne, rampa, tuči još uvijek. Da. Nice. Najviše ela imao ikad, mislim 4600, tako nešto, 4750. Mislim da može to da se proveri na Facebooku, nisam siguran. Boiler, a? Ja ću da im palim onda, ajde. Znaš flash za second neko možda? Ne mora pališ mid sad. Znam ja. Možemo neki propuć, jedan ti da ti damo vred. Hoćemo luzijamo? Ajde. Jedne kuće, ono slavno. Ču kuću ti gledam stepenici. Može boost? Da, da. Jebi ja. Puši su, pazi. Dajem flash tu, možemo da izvučemo, možemo da izvučemo. Imamo višak. Jedan je Max ubio. Evo ti smoke. U charge. Evo ti smoke, otišao sam. Možeš da duže ako ćeš. Daj. Ide, ide. Boom. Mislim da je jedan KB. Pazi, blizu short, blizu short. Ne mogu da ga ubijem, ima samo... Evo! Gde mi prosim. Isto 2B, brat. Nema, dobro, jesu ti dva. Evo B. Prošao li? Da, da. Mračo, mene. Jedan u mraku. Jedan treba da kasni banana. Evo smoke i... Nate. Banana? Da, u mraku lik. Blades. Mraki i banana. Ništa, dobro. Ima mata i o smoke za banana. Mogu smokam banana, ili bombu, majicu. Trojka. Palim, flasham bananu, može def. Može, ima, kit, ima, kit. Bravo. Kako vam verujem, brad. Bravo za bom. Te, on spavar. Bravo. On je, brate, lik odmah prošao. Čaj, kroz smoke ti prošao, a? Ne, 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 odmah je levo prošao kad, bukvalno, ne znam. Kad si mi dropao smoke, kad sam uzeo, on je već bukvalno prošao lik. Lol. Ali ću ja midi... Baš je bio, bio je baš close. Imaju baj ljudi.
Plank full loss bonus. Gledam. Da, neću dubu. Da, sad ću mali probat ću dubim lika sve. Dajem, dajem blizu ja ovaj. Preskočit ću da vidim gdje su. Mogu da palim ako će. U, prišao u smog, prišao u smog. Reloada. Jedan sekund, ja ram. Znači smog hit. Potem dubok. Imaš moli za blizu? Da, palim. Baci. Možda je smog. Možda bude iza brokena, došem. Kao. Udalo. Imaš ti flash ako će. Baci. U drvima, u drvima. Loš. Pao. Rampa. Igram, igram se. Jedan. Drugi je bio čekan, trebalo bi. Oba. Zvuk. Idi i ja lazu. Igrajte, brate, neki setup tamo da gledate sebi dugo i short, ja ću sam B. Stanem u pizza. Sad mogu tek da uzmu rebra. Imam ja smoke još nekih 7-8 sekundi na B-u. Bravo. Pa... C. Pada bomba. Još jedan kuće, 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 kuće. Bravo. Dobar rifak, sviđa mi se kako krenu na skoč na tebe. Evo, drop. Hvala, hvala. Ćao, Hristijane! Šta da radimo sad? Nije zato šta, ali koga je trebalo vidio otvori. Pa jesi radio... Rema, misliš... Masiliš li šta? Redovno. Nije zato što je trebalo, a koji... Jesi radio, brate, skroz stripovane drivere ili... I samo update-o. Ćao, čili me! Hvala, Neco, doktore. Hoćeš da uzmemo? Daje, brad. Nemoj opet para. I ajde mađare da dajmo. Ajde mađare. Ništa, dajem, dajem smoke. Ode me para. Palim. Pazite, pop. Trče mi. U, sorry. Još, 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 još. Oba, oba. Oba. Kratko. Bravo, doktori. Bravo, bre, Marko! Kakav si igrač, ej. Budi nekad stabilan, brate. Evo, stabilan sam. Budi nekad stabilan, evo doću ja tuš. Ajde, budemo baci snajperku. Aha, ej, jebi. Pa ćete zapaliti duboko. Jesi, beli grome! Ajde. Dođi raptore bez nama, daću ja dva flasha, idi pali sve. Šta treba da pali? Drva. Pali drva. Ode jedan, ode drugi. Opet padali kuću. Ajde sam da vidim ti kurni. Pao lik. Pati kurni kuću. Pastavi ti ako hoćeš. Neće znati da sam ostavio. Pepi u osbe. Ne, ne, ovo ja. Možda pecneš dugo. Ovo ja, ovo ja. Ovo ja ljudi. Ne prikaj. Bašim se. Pazi Meksiku sad baš. Ovo su iz kuće, ja mislim. Ništa mic. Nema Meksiku. Ovo je, svi su kuće. Ovi su u kući, brate. Podariš jedan. Dolazim ja, ubit ću ga ja. Pokušat ću da ih koljem. Pao, bolje. Čekaj, koljem lika. Kolje ga! Koljem ga! Jebam vas. Da, da, nisam ga pucao zato. Nemo ga koljem, brate. Možda smoke ove. Ugo! Jeste, jeste, smoke sigurno. Ili te rampa. Može te rampa, moj ima C, verovat. Counter-terrorists win. Nice. Good jump in. Pass him to me or something. No, I'm out. Chill out, sir. Affirmative. Microphone muted. Where is Zufleru?
Si vidio, Jovane? Možda za rush. E, psiko, ja. Samo moli, samo moli. Aj, lomim ovo, lomim ovo. Lomim opet. Reloadam. Ispred Brokena. Mid low HP. Samo ja mogu. Drva, brate. Kako je znao, brate, da sam... Ne znam, mnogo je le, mnogo je jakic. Nikad on skoči, brate, skoči, ne znam samo kako, bre. Da ću ja drop. Daj, palite mid, raptore. Hoćete, ma? Ne, ne. Daj da ubijem ovog lika što ulazi, bada. Ja bi ostao, brate. Pa možda se zalete banalo. Pa igraj agresivno, raptore. Mid smog za dugo. Daći ti flash. Ma idi, nema flash, nemoj da budaješ, samo igraj. Headovan. Ovo je to. Ima shit, pola. Bravo, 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 svaka čast. Uzeo je cijel, ali možda se vrati, pazi. Ne znam šta radi, da. Palio, misli da si banana, palio si za veđa. Još negdje u banani buke. Evo da ga pikuje. Paš vatru i smoku. Najstraje. Treba da ga pikuje jer misle da ovaj profila. Mogu da mi još jednu? Ne, ne, ja imam. Imam, aha, evo ti ovdje. Nemaš za sve, ma. Da, da. Treba mi nade samo. Hajde uzmemo vazu, a? Hajde, brate, ali ovaj lik, ako smoka, daj da se boostamo. Hajde. Pališ, a? Palim i ja. Ne gori, brate. Ušao u kerč, u kerč lik ušao. Još jedan kerč. Prva. Napreduj, napreduj u bed. Uvijek ulazi ovaj retard u drva, tri runde za leda. Jedan će dođi iz bolera. Pa joj, u kerču prošao je desno, brate. Prvo da ga se čekaš iz kuće. Pa evo memku, brate. Polazi pa ja, trči. Imaju AWP na keca, pazi možda. Ja viš ovo, vrat. Pa da. Pa da. Druže, pa. Šta, tražim. AWP runs. Jao, samo da ne izgubimo ovu mapu, vrat. Druže, kamoš. Inače ću da svisnem. Izgoreo sve u molotovu, brate, ovaj Ronaldo, 15 HP-a. S
78 malo, chat. Idi, idi puškom jedan na B, brate, da neki setup napravite. A, evo, evo, sam jednu pušku, brate, isto. A, okej, okay, kup, ništa. Evo, te još puška lazo, brate. Da neko nek baci tegu, brate. Daj mi tegu, brate, pa da imam evo. Teli. Bacit ću hemid sam. Go, go, go! Hvala. Kao smoke, molim. Da imaš hemid? Nemam, vatru smoke, baš. Možemo, hoćeš da uzimam ili? Zapazi koji je. Sviram ja balkon. Ili ja hoću da mi držiš flash pa da... Teži, ajde. Ja ti moj smoke na short i vatra. Da, da. Uzeli su B. Kuća. Da, da. Mogu da ti odem na flash. Igraj trojku i slušaj, ja držim onaj flash, brate. A iz ruinsa flash. Kad vidiš likove... Close, close kuće, close kuće. Dobro. Daj flash. Close, ide sad, sad unutra. Izašli, izašli. Dva, dva, šire, šire, šire. Ajaj. Ušli u sajt? Kuće, sajt, kratko. Rebra. Ja sam odmah da ti dam, ali nisam čuo ako si mi rekao dam odmah. Ja sam, ja sam. Epic. A pa sam kad sam krenuo bacim bilo late. Hajde da im uzmemo ove tri, bro. Pa prilaze kuću? Ne, sad su, ali nisu prilazili. Ali po defaultu prilazi lik, malo, skoro svako nam. Da, možda tog jednog da vijamo na u kuću. Pa možem. Pa ovo ćeš nema kuća, ali me očekuju bojler uvijek. Možemo stanemo kod štabu sad kuća. Ajde. Pa loša vatra. Daću posto. Zapere, ako možeš samo blokirem jedan. Sam stani ovdje, sam stani ovdje. Podaj jedan. Ja sam ovdje. Daj mi idu drva. Evo sam. Ajde drži se palić sad, pa stvarno. Još jedan je banan, još jedan je banan, izvuci. Dva banana. Izvuci, imaš smoke, igraj tu, dođi ću mid, brate, da se flash... A, imate AWP mid. Imam, imam, ja cijel mid držim. Ajde onda dođite, dajte, brate, bombe na neke, dajte na B, imate... Daću ti ja moje bombe, brate, ako treba. Igram ja pit, brate. Da, dolazim ja da ostavim smoke. Daj mi. Ja smokam B. Držim boiler, sad sam pustio. Dobro, bro. Gledam mid. Imam ja... Ja sam pit. Ako hoćeš vidio trojku lazi. Ajde. Držim onaj flash opet. Šta gledaš? Daću im fake flash, u stvari ne. Ajde, B. B, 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 B. Ušli, ušli. Dao sam flash. Bum. U pul. Pul lik. Botovi bre! Ej, sa? Da, da, da. Kako si lagan. Bože, kako su beli od ovog flasha, brate, znači, ne vidim ništa. Ajmo isto kuću, ne znam, nisam znali. Da, da. Možda ću odmah da zapalim, da. Dođem. Dobro, da. Lik dolazi posle molja, jedan kroz jedan. Pazi, Raptore, sam se malo... Daj mi ja duboko, ne idi vatru, idem sen. Ajde. Tako, izvuci, pustim to banan, tako da je zagra. Ušao ti! Još jedan! Bravo. Gledam. Bravo, Lazo! Lasta. C. B, B. A nije, nije, nije. Ti si mi, da? Da, da, pošto sam, kad je mi bom. Šta se deloš, provodi me. Jao, trebali ste da vidite, trebali ste da vidite malo pre ace protiv, protiv španac. Ajmo, ajmo, catch. Samo stoji, samo. Ulazi na ga, pali. Ja sam zatvorio leđe. Može kao vama banana, pazi. Ano, zatvorio sam ga. Nije prošao, nije prošao, i dalje je tu. Drva, drva je. Bravo.
Ajmo sad opet kuću, a? Dobro. Biće neki frag movie. Boga mi, danas sam imao ozbiljne fragove, brate. Prve dve mape, pa će drugu mapu što smo izgubili Inferno. Imao sam ozbiljne. Dajem smoke, molim. Daj mu ovo vatru i držim sad. Daj, ne idu kerch. Ajde. On ti sam. Možeš da izvučeš, brate, dali su mu flash. Mogu je da uđe. Doći ću mid da se flasham. Ništa. Doći ću mid da se flasham, imam ti... Bravo. Kratko, dva. Da, dva. Bravo, dugo. Osim dvojica u sajtu bi trebalo da bude. Pa ćete tri dugo? Daj mi možda... AWP, da drži pit. Da. Moguće da je pit ili grave. Imam molly ovde, brate, ne znam da li je ovaj line-up, ali... Daj mi pita. Nema kratko. Gori. Možda pit, dao sam flashu pit. Fail sam. Možda short i left. Da. My bad. Gdje su ene bih kaleva, ne? Pa on je očišao, brate, u greju. Lentovo je očišao u greju. Jahali su nas na sve te strane, ja se nadam da... Raptore, jel možeš da kupi, da idemo ja i ti mid, da damo flash mid i da uzmemo kratko dugo. I da idu dva lika kuću i rema da se ide baramo. Idem kuću. Nek uđe jedan boiler da bude samo da možda refraga nas. A, samo daj flash ja. Evo ti moli rema da imaš još jedan. Ne. Paš. Lej, kost samo. Opet ću dugo idemo. Flash je tekao. Gdje smo kan dužo? Vidi ja. Može li se dobro. Pit jedan. Ale, ceo mid. On daje, brate, ne id. Slušaj, obično bananu, često, brate. Jel imaju bananu, nema ja? Imaju. Kratko, mali pit. Možeš jedan spot, ja čekaj. Oko, ko ćeš ulit? Bravo, ajde trči. Trčim. Da. Ti se ode blizu ovaj. AWP. AWP ruins. Smokujem ga. Bacit ćeš mi flash. Baci. Ide, pretraži. Bum. Še jedan bio. Imam flash za trojku iza sajta. Ruins? Da se speedway. Imam flash za sajta. Lagano, samo drži flash. Jedan ruins. Svi smo low. Deset. Ne. Nemoj pikuješ. Ušao sajta. Kada te? Bravo, mate. Ja ne zduraj moj game. Prema... Tu miro naši killove, već. Prema raid boss. Dobro, ovaj game je baš oči, iskreno. Bravo. Igrat će agresivno negde. Dugo je jedno. Zapaljao koji će. Mislim da je izbliza zapaljao. Mogu banano. Prva jedan. Još jedan. Ja, kada sam trikao, duže lik. Rotirat će jedan B. Bio je blizu, dao sam flash. Ljudi, ja mi igraju trika. Bravo. Ajmo lazo. Repro još jedan. Kakače. Ajde, dolazi. Kalp, ako ne i manje. Kraći mi otiš.
Još jedan pjesak igrao. Možda je pit sam likovno. Moguće. Držim ja pit. U sajtu... Sam je taj, ja mislim. Bravo. Kuće možda čaka lik. Bravo, Lak! Bravo, Lazo! Ajmo, vraća se, Lola.